Vojvođan Skravnica. Istkana je bogatom istorijom, obgrljena je različitim kulturama, izgovorena je mnoštvom jezika. Voljena je od strane mnogih nacija, koje je zasipaju svojom kulturom, umetnošću i generacijama koje je smatraju svojim domom. U njoj tolerancija nije strana reč. Čak i onda kada pomislimo da svakodnevica nameće neke ružnije teme. Vojvodina je iskrena kao deca. Ona su joj najbolji učitelji koji usmeravaju uvek na pravi put. Kada se ponosi, ona ističe samo najbolje primere. Ja sam imala nekoliko ponuda da radim u više škola, ali mi je tri puta se vraćala u Belo Blato. Zato što Belo Blato ima neku toplinu, prijatno se radi. Deca kao da od malena nauče više tih jezika i oni simpatični su tu kad se igraju u dvorištu. Znači, ako progovori neko mađarski, oni spontano pređu i pričaju dalje mađarski. Ako je Slovak, oni prosto produže da pričaju slovački. I priča se i srpski, i bugarski. Ima više jezika, ali uglavnom su ta tri jezika, srpski, slovački i mađarski, dominantni. Ovde svako dete na svom materinjem jeziku pohađa nastavu od prvog do četvrtog razreda. Imamo nastavu na mađarskom, slovačkom i srpskom jeziku. Imamo van institucionalno i bugarski jezik koji se odvija u kući bugarskoj. Naravno imamo i sve ove ostale naše druge jezike, kažem ostale jezike. Za nas su svi jezici ravnopravni. Mi imamo romski jezik, imamo jezik nemački kao jezik pijeteta, imamo italijanski jezik kao jezik neke ekonomske univerzalne komunikacije. Imamo muslimansko-bošnjački jezik, imamo slovenački jezik, imamo albanski jezik. Znači, to su sve naši jezici. Kod nas važi princip jedan čovek, jedan jezik, jedan narod. Ta tolerancija, to je u stvari imenitelj, zajednički imenitelj za naš razlomak života. Ono što možda je isto značajno napomenuti jeste da postoji ta potreba od vajkada. I mislim da su ljudi, sada već smemo i otvoreno reći, genetski kodirani i predisponirani da žive ovim životom, životom tolerancije, više jezičnosti i uzajamne slobe. Bogatstvo različitih jezika je ono što pomaže u izgradnji interkulturalne Vojvodine. To se najjasnije vidi na primjerima porodica u kojima se mešaju različite kulture. Zadatak roditelja je da svoju decu nauče kako da to razumeju kao prednost, a ne kao prepreku. Ja sam Petar Vukašinović, pričat ću vam na mađarskom. Onajem Peter Vukašinović, besele knjeđ njelven, mađaru, serbiju, nemetu ili šangulu. Mađara anja njelven, ozimaj to zanjam Felik Mađar, félig német, és a apám persze szerb, és nekem az nagyon tetszik. Most megyek a Kosta Trifkovics iskolába szerbül, és akkor azt akartam, hogy majd menjek a Svetozár Markovics gimnáziumba, de magyar osztályba. Én azért akartam azt, azért, mert szeretném egy kicsit jobban megismerni a nyelvet. Nem mindenki tudja, hogy milyen a magyar nyelv, hogy nagyon szép, de nagyon nehéz, hogy nem tudja mindenki, hogy jók a magyar nép, hogy jó. De nem tudom, én tényleg nem tudom, miért nem szeretik a magyarok. A magyarokat a szerbek, de a magyarok sem szeretik a szerbeket. Ovde nema nacionalnog ograničenja, niti jezičke barijere, pošto imamo titul za svaku našu predstavu i nama je veoma bitno da to bude nekako u harmoniji, pošto ako pogledate repertoar Novosadskog pozorišta, onda možete pogledati da imamo i savremene srpske drame na repertoaru, savremene mađarske tekstove, autorske projekte, klasike sa obe strane i sve to mi nekako kao jednu kulturnu sredinu doživljavamo. Pa jeste, normalna praksa, mislim, ne radimo samo sa mađarskim rediteljima, radimo i sa srpskim, na primjer sa Kokanom, sa Raletom Milenkovićem,
A radimo i sa inostranim režisirima, kao što je, na primjer, Anka Bradu, koja je Rumunkinja. I sporazumimo se zato što u umjetnosti nema baš... Ta barijera jezika može da se sruši. I dobro je raditi na jednom jeziku, na jeziku umjetnosti. One teme koje su na sceni Novosadskog pozorišta tiče se svakoga bez ikakvog nacionalnog izbora. To znači da svako može da osjeća blizu sebe tim temama. A recimo opera Ultima, naša ova zadnja predstava, to je apsolutno naš život, naš zajednički život u Srbiji, u današnjoj Srbiji. I ja mislim da je to jako, jako bitno da pričamo o takvim stvarima koje se tiču svakoga. To je uvek najvažnije da se mešamo međusobno i da uvučemo neke druge stvaralce sa drugim kulturnim aspektima. To je uvek veoma, veoma bitno, baš za takvu osjetljivu instituciju kao što je pozorište. Bez toga mi bismo vrtili u krug i ne bismo stigli nigde. Susret ljudi i susret tih kreativnih energija je ono što pokreće pozorište i pokreće i publiku. Kada mladi imaju svoje mesto na kojem se osjećaju poštovano i prihvaćeno, onda više nema potrebe za prevodiocima i suvišnim objašnjenjima. Onda su zaljubljeni, najveće zvezde su romski bendovi, a na kraju večeri se svi stope u jedno. Na takvim mestima se vidi pravo lice suživota. Kad smo otvarali ovaj kafić, mi smo i zamislili tako da bude, znači, kafić gdje kao da dođete kod svoje kuće, da su svi dobrodošli, nema diskriminacije nikakve vrste, bitno je da se čovek, ovo ostalo nas ne interesuje. Često izlazimo ovdje u ovaj lokal, i ovdje nekako okruženje gdje nikad nije bilo ni bitno ko je šta i ko je kakvog porekla. Nas dvoje se znamo dosta dugo, još kad smo bili mali jako. I ovdje nekako nikad nije bilo bitno koje smo nacionalisti. Ja se družio s njenim bratom dosta dugo. I išli smo zajedno na pecanje i bili smo drugari iz ulice, iz kraja. Da, to stvarno nikada nije ni dolazilo do nekih pitanja do toga kao koje nacionalnosti možda, da li uvijek smo se razumeli. Naravno, ta opasnost postoji uvijek da će zlo da pobedi, ali trudim se da ostanem pozitivna pri tome i da stvarno ljudi koji me okružuju biram na taj način koliko su oni tolerantni i koliko se naše ideje podudaraju tu negde u tim pitanjima. Baby, znam da vratit će se jednog dana. Ja ću te čekati, veruj, nećeš biti sama. I kada svi odu, ja ću biti tu. Slušaj. Ja sam Skill iz Zrenjanina. Pored mene, moj brat Vladi OG. Sa leve strane DJ Bonja. I još jednom Keo, koji inače peva vokale. Zajedno smo Gypsy Mafia iz Zrenjanina. Inače radimo hip hop. Ali hip hop je vezano temama, nismo to ni klasični reperi. Nemamo pesme o automobilima, o ribama, nego smo ono, svaka pesma ima svoju temu. Uglavnom su pesme stvari koje smo lično doživjeli. Ovi tekstovi, znači, koji su veoma slušani ovdje u okolini Zrenjanina, dalje i šire, ja mislim da sasvim dovoljno daju nadu Romima. Naročito recimo generaciji koji su malo mlađi od nas. Jer to ovo nije ono baš za toliko starije ljude, ali za ovu generaciju koji su mlađi od nas, znači to je ona uputa na pravi put. Ja hoću da moji ljudi malo bolje žive, ne mislim na pare, brate, dajte samo uslove. Ja ne odustajem i nikad neću čutati, bez obzira na prepreke, ja uvijek ću se boriti. Ja ljudi delim na dobro i loše, ono, ne mogu ono da ih na osnovu toga što su Romi klasifikujemo, ono, da li njihova etnička pripadnost nešto znači, ali to je to. Ono. Oni su dobri momci, ono,
čast je biti s njima i družiti se sa njima, to je to. Pa ne, svi dolaze, svi profili, onda na kraju to tokom večeri se sve stopi u jednu celinu, svi se grle, ljube i bude zabavno. To ti je čitava priča, da imaš nešto gde se čovjek osjeća kao da je pozvao prijatelja u svoju kuću i da puši dobru muziku, da se zabavi. I da niko ne gleda ko je šta, šta je, mislim. Tako to u celini celosti. Ne gledam u prošlost, mene to ne zanima. Ljudi moji na ulici čekaju danima neki znak. Bože, da li uopšte postojiš? Ja jesam Romi, ja se nikoga ne bojim. Ljudi vređaju na cigani i misle da ih mržnja čini jačim. Ne znaju ni šta cigan znači. Ja se dalje pitam kuda ide ovaj svet. I opet čujem razne priče. Cigana pretukli na ulici, ali to se nikoga ne tiče. Svi su u pravu, ali Rom prava nema. Danas živ, sutra mrtav i zaključana tema. I reci mi Bože, gde da idem, gde da živim? Državu nemam, živim pod nebom sivim.